Ja bih se zahvalio prvo domaćinim koji dugi niz godina sarađujemo, radimo. Uvek mogu da kažem među, što je rekao profesor Jeftić, među mogu da kažem tri sigurno najboljih ogleda i kukuruza i stalnih žita, to je ovde u Pirotu. Ne. I vi kao poljoprivredni proizvođači treba budete zadovoljni što imate ovakvu stručnu službu i što imate ovakve agronome i posebno mi eto se zahvalio našem drugu Srđanu koji nije ovde i koji nam, ajde kažem, nedostajao. Nadamo se i očekujemo da bude ovde s nama na danu polja kukuruza. Mi pored ovih makro ogleda u pirotskom kraju imamo i demonstracione oglede, ovde su naši proizvođači kod kojih imamo i demonstracione oglede stranih žita, tako i kukuruza koji izgledaju dobro i vidjet ćete, evo, čak imamo parcele, možemo da se pohvalimo, da možemo u rame da stavimo svakom, da ne možemo da kažemo da budemo ni lošiji, ali sigurno uvek mnogo bolji. I ja se zahvaljujem i apotekarima koji su ovde na saradnji, koji distribuiraju naše seme i vi koji, da kažem, ste krajnji potrošači.